Polomili smo se na gumama u moru. Na ovo jutro na Zrću rekao bih dobro da se na parkingu hotela nije stvorila ova zlobnica. Šalim se, dao Bog da se svi vole ko moja Una i ja. Odmah je ostala zaprepašćena situacijom koju je zatekla. Fun fact, ova dva gospodina se ne kupuju pa su zato dobili neku šugu i na svakih pola sata su morali da izlaze da se češkaju u fasadu hotela. Ali koga briga za to, bitno je da smo se mi spremili i krenuli na dnevnu žurku. Vadi pare. Nakon što su završili sa češkanjem i ostatak ekipe nam se pridružio. Ovom gospodinu se slošlo pa je morao malo glavu da ohladi u ledu. Šalim se, nije mu se slošlo, to sam sada izmislio. Bilo mu je samo vruće. Kao i na svakoj dnevnoj žurki dešavaju se najrandom stvari. Luka već uspio da povredi nogu dok je Una otpočela svoj nastup za koji se pripremala mesecima unapred. Ajmo Una, to. Pauze za hidrataciju. Vojislave, čemu vunene čarape na žurki na bazenu? On živi svoju istinu. A osobi koju Uni meni predložila da skočimo sa vrha kluba bih imao nešto da poručim. Zašto nas mrziš? Čemu hejt? Toliko smo se polomili da i čak i pečurka izneverovala. Ali sad kad nas je već pukao adrenalin, idemo do kraja. Na drugom kraju plaže smo ugledali gume za vodu. I pogodite šta, otišli na njih. Kao da nam nije bilo dosta lomljenja. Dobro, možda smo i mi malo krivi, jer svaki put vozaču kažemo da nas ne štedi. Ovaj lik što se najviše lomi sam ja. Platili smo parking i sa blažim telesnim povredama uputili se prema hotelu gde nas je sačekala pečurka koja je održavala prezentaciju zašto bi Adam ostale dane trebalo da spava ispod stepenica. S obzirom da ova prezentacija nije zanimala nikog osim njega, spremili smo se i otišli na žurku gde smo proveli ostatak večeri. Zaprati me ako želiš još ovakvih vlogova.